Jeste drugari, dobrodošli na moj YouTube kanal, to za gamer. Danas ću igrati igricu koja se zove Warframe. Igricu možete skinuti besplatno na PlayStation Store. E, da malo vam pokažem, ovo je moj cukor Charlie. Znači, vidite, ja sam igrao ovu igricu. Ja igrao Sacrifice misiju i ostalo. Dobro. Evo portacija. Žao mi se sada traši džaba energiju. Znači ti ga začuvati. Ovo će biti neki mali series, ja mislim da ću završiti kada završim svoje questove, ne imam pojma. Hajde vidit ćemo šta će se dešaj, ne alarmovi, tis. Ajde ovako ću na ovo njih zezati. Eto ga. I bam. Dobro, ide lijepo. Možete znati, ja sam uradio, ovo mi je drugi cuko. Aj, majke mi, otkud ti, stoker? Kako on živ? A, otkud on, kako živ? Ili jeste ovaj stvarno do sada, no ovo mi je prvi put. Plebare. Zašto si ti sada u ovoj misiji? Ja mislim da sam to ubio. Ajde, ja ću ništa ovo čuvati. Ovo malo mi pomaže. I onda mi ovo ovako ne da. Šik, šan, šun, šun, šan, šun, šun, šan. Stoker, zašto si ti ovdje, joj? Ajde, malo pomazi nešto, Andra. A, možeš me ubiti, plebare. Dobro, meta. Jel' stvarno... Ljudi, ovo je prvi put što je došlo što se vratio stoker. Nemam pojma odakle i znam kako se vratio. Curse you, the ghost of Natal. Ona taj je sve ne živa. Ona je sve ne živa, znači... Da, da, alarmni lotis. Kako me ne bira? Uf! Nazad. E, ti bježi! Kuda? Dobro. Tam čekaj dok ona prolazi i idemo ovdje. Hoj! Prelazimo preko tunija, nađemo ovo mjesto. Kaži ljubo, čekaj. Znači kada se vrati, kada ide opet nazad i ovo se spani, onda vi odiramo. Ovo je malo rupce, znači preživit ću ovo, sanji ga, eto ga. Onda, huj, dobro, brzo. Za ovo me bilo strah. Aj, živim, evo ga. Mislim da ovaj video, mislim da ovaj video tako dugo. Evo tu ga završeno. Hajmo sad izlazit. A na B. Aj. Znači, malo sam da... U, aha! Hearing the console. Trigger the alarms now and they will start the data. Da, da. Kako će data, znam. Igra ovu misiju. A,
mais também, Bi. Estão ainda na briga. Navar. Headshot. Vai dar uma placa. Rua. Né, né, já estou parando. Chuchni, gore. Ninja, skok. Spitu. E siepo, silazi se. Uf. Tu ga, to už jsem dolar. Dobro, hajmo. Oč, ha, što je ovo? A, sačuva, da bude otvoreno. Nemam pojma šta je to radilo. Is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data. Tu? Aj! Aj, sa to nije, to je samo pravi alarm, nije tu, nije tu stane, taj alarm što. Cool! Dobro. Ha, zini, bravo me, ajde. Kamera, nema, dobro. Pito bi, gba da. Majke mi, koji jezik oni pričaju? Neko u komentari govorite koji jezik pričaju. Ako niko neće znati, onda... Hajde redi, niko ne zna. Vi ste jedini. Dobro. Evo, hajmo. Uf, što njima bi? Pržili su se nešto. Možda su pržili. Epic Gamer zna ovaj. Dobro. Hajde, dobili smo malo dobre modove i Dead Dread Blueprint. Nemam pojma kako i zašto sam dobio. Dobro. Sad čekamo da se vratimo. Ljudi što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio ovaj video, lajkajte, ako ste novi, subscribeajte.